Dobar dan i dobrodošli u Brzi bioskop. Danas ćemo pogledati jedan thriller pod nazivom 13 grehova. Udobno se smestite jer krećemo. Film počinje na jednom događaju gde je profesor Edgar pozvan da održi govor. On daje jako čudan govor koji začudi publiku. Zatim voditeljka pita da li je on u redu, nakon čega se on izvine i uzme nož te joj odseče prst. Publika odmah krene bežati odatle nakon što je videla ovaj gnusan događaj. Zatim jedan čuvar dolazi i uperi oružje u profesora, govoreći mu da podigne ruke u vis. Profesor zatim izvadi telefon iz džepa i traži da se javi, ali biva upucan od strane čuvara. U sledećoj sceni upoznati smo sa Elliotom, koji radi kao prodavac. Elliot je pozitivan jer će dobiti unapređenje na poslu. On kaže svojoj verenici da će je odvesti na medeni mesec, ali ona kaže da je to nepotrebno jer će se venčati uskoro. On zatim ode u kancelariju gde saznaje da je dobio otkaz. Također postane veoma depresivan zbog gubitka posla jer je u velikim dugovima i ima ljude o kojim se mora brinuti. On ima mentalno nestabilnog brata po imenu Michael, kojem je pomogao uz pomoć osiguranja kompanije. Njegova verenica Shelby je trudna i njegov otac je također došao da živi sa njima. Shelby se ne dopada Elliotov otac jer je on ne podnosi. Uveče Elliot ostavi Michaela kod hamburgerije i na putu do kuće Elliot staje na crveno svetlo. Odjednom on dobija misteriozni poziv gde mu čovek govori da je odabran za neverovatnu igru koja će mu promeniti život. Elliot misli da je ovo šala, ali čovek mu govori da zna dosta o njegovom privatnom životu. Čak spomene njegov financijski problem. Ujedno on spomene njegovu majku koja je poginula u saobraćajnoj nesreći. Tokom poziva muva ometa Elliota i čovek mu ponudi $1000 da ubije muvu. Elliot ubije muvu i odmah dobija poruku o transakciji u vrednosti od $1000. Zbog ovoga on izlazi napolje da vidi da li ga neko prati, ali nikoga ne vidi u blizini. On zatim dobija još jedan poziv i čovek mu kaže da ukoliko želi nastaviti sa izazovima, svaki naredni izazov će biti teži. Sledeći izazov je vredan $3622 i nova će dobiti ukoliko pojede muvu koju je ubio. Čovek mu govori da je ta određena suma zapravo dug koji Shelby duguje banci. On također dodaje da bi ovaj izazov bio odličan bračni poklon. Elliot zatim odlazi kući i vidi da je Shelby zaspala. On proveri svoj račun i saznaje da je dobio $1000. On prihvati sledeći izazov i uzima maramicu u kojoj je muva. Čim je stavio u usta, on dobija poruku u kojoj piše da su tih $3622 prebačeni na njegov račun. Elliot zatim dobija poziv od čoveka koji mu nudi bogatstvo u roku od 36 sati, ali samo ako završi 13 izazova, od kojih je već dva rešio. Čovek mu objasni da će mu dati 13 izazova, od kojih će svaki sledeći biti mnogo vredniji. Ukoliko izgubi tokom jednog ili kaže nekome za ovu igru, on će izgubiti sav novac koji uključuje i onaj koji je već osvojio. Čovek mu kaže da ukoliko je zainteresovan, on mora prihvatiti preko telefona. Elliot pomisli na svoje probleme, stoga nastavlja sa igrom. Sada, kada je jedan od takmičara, rečeno mu je da ode do prozora i da kaže da će plesati sa zlatnom žabom. On izgovori te reči i poziv se prekida nakon što mu čovek kaže da obuče lepe cipele sutradan. Sutradan se Elliot sastaje sa Shelbinom porodicom i tada dobija poziv u kojem mu je rečeno da rasplače dete za $5000. Elliot pronađe devojčicu i kaže joj da je njeni roditelji ne vole. Isprva ona mu ne poveruje, ali joj on zatim kaže da će je poslati u sirotište. Zbog ovoga ona krene plakati i odlazi do svojih roditelja. Elliot beži odatle i odlazi po svog oca do crkve. Tamo on dobija poziv da je njegov sledeći izazov da spali crkvene radove za $10000. Kada to uradi, vatra se proširi na ostale delove crkve. On pokuša da ugasi vatru, ali tada pritisne požarni alarm jer nema drugu opciju, nakon čega pobegne. Kada izađe, on kaže
Shelby da ode kući. Ona misli da je se pokušava otarasiti i pita ga koji je razlog tome. Elliot joj kaže da planira iznenađenje za nju. Čovek zatim ponovo nazove i kaže mu da prati jednog beskućnika povodom izazova. On mora uzeti čoveku vodeću i dati mu Noja umesto nje. Međutim, čovek svakako ode u policiju da ga prijavi, te možemo videti istu devojčicu od ranije sa svojim roditeljima. Ona prepozna Elliota na jednoj poternici i detektiv Chilcott preuzima slučaj. Za sledeći izazov, Elliot mora odvesti preminulog čoveka na kafu. On zatim stiže u lokal i zbog ograničenog vremena se uspaniči, te uzme kafu jednom policajcu. Kada je pitan za to, Elliot primeti da oni piju alkohol i zapreti policajcima da će ih prijaviti, zbog čega ga ostave na miru. Tokom poziva, čovek kaže Elliotu da je pobedio dva izazova zbog ovog dela. On također kaže da je Michaelov doktor dobio poruku da će Michael uskoro izgubiti osiguranje, ali to nije bitno ukoliko Elliot pobedi u igri. Elliot zatim ugleda autobus sa maskiranim vozačem. On uđe u autobus i tokom puta čovek mu u pozivu kaže da uzme svoju člansku karticu za biblioteku. Elliot proveri svoj novčanik, ali ne pronađe karticu, stoga mu je rečeno da je ostavio u restoranu. To je dokaz za policijsku istragu, ali to nije bitno jer ako pobedi igru, njegov dosije će biti obrisan. U isto vreme, detektiv Chilcott prati teoretičara zavera po imenu Vogler, koji već duže vreme proučava igru. Paranoični Vogler pobegne detektivu jer misli da je on umešan u igru. Nakon toga, Chilcottu je rečeno da ubije Elliota što je pre moguće. Chilcott zatim pregleda Voglerov kombi i saznaje da je čovek pronašao mnoge dokaze o igri. U isto vreme, Elliot dolazi do jednog motela i ulazi u sobu broj 8, gde ugleda čoveka po imenu Johnny Viter. Johnny je Elliotov školski drugar i ujedno ona osoba koja ga je maltretirala tokom škole. Elliotov sledeći izazov, koji vredi 8000 dolara, je da amputira Johnovu ruku do lakta. Preko poziva mu je rečeno da je Johnny prihvatio jer će mu biti plaćen. Elliot isprva odbija, ali na kraju to uradi jer ga Johnny isprovocira. Nakon što odvede Johnnya u bolnicu, Elliot udari njegovog brata jer je i on maltretirao njega i Michaela. Čim je otišao odatle, on dobija poruku da mu je uplaćeno još novca. Elliot stiže u halu za banket, gde strpljivo čeka svoj sledeći izazov. On dobija poziv gde mu je rečeno da sledeći izazov vredi pola miliona dolara, u kojem mora uništiti 75% keramike i urinirati na cveće dok peva himnu. Shelbyn otac hvali Elliota i naziva ga svojim sinom. Elliot zatim daje govor svojoj verenici, ali odjednom policija dolazi da uhapse Michaela jer je pokazao svoj visuljak jednoj starici. Da bi pomogao Michaelu, Elliot prihvati svoj sledeći izazov i počinje da uništava halu dok peva himnu. Kada izađe napolje, rečeno mu je da je kompletirao izazov, ali je i dalje zabrinut šta ljudi misle o njemu. Njemu je rečeno da se preda policiji i kada Elliot pita da li je to kazna ili izazov, poziv se prekine. Kasnije, kada se Elliot preda policiji, on saznaje da još jedna osoba učestvuje u igri. Također je počinila užasne zločine, poput guranja penzionera niz stepenice. Elliot zatim uzima taoca i telefon, te pobegne odatle, ali mu Chilcott naredi da ostavi telefon dok drži oružje upereno u njega. Elliot zatim ukrade telefon i viče da ga nazovu na ovaj broj, ali se ništa ne dogodi. U očaju, on uzima staricu za taoca, jer smatra da je ona u sledećem izazovu. Chilcott uspeva da nađe Voglera, gde mu govori o poenti igre. Njena čista poenta je da pretvori učesnike u životinje radi par miliona dolara. Vogler kaže da je njegova žena igrala igru, zbog čega je delom pojela njihovog psa. Nakon nekog vremena, starica kaže Elliotu da u sledećem izazovu mora postaviti žicu preko puta. Elliot je užasnut kada shvati da grupa bajkera dolazi ka tamo velikom brzinom. Iako je on nesposobio svoju zamku, drugi takmičar postavi istu, zbog čega svi bajkeri nastradaju. Elliot ne može više da podnese ove užasne prizore, stoga odustaje i baca telefon pre nego što mu je rečeno šta je poslednji izazov. Vogler kaže Chilcottu da neki ljudi igraju igru čisto radi zabave. Chilcott pita kako se igra završava i dobija odgovor da se igra okonča na 13. izazovu. Zatim vidimo Elliota koji prolazi kroz rulju, gde čuje istu melodiju od telefona i shvata da je drugi takmičar ovdje.
ovde. On ugleda takmičara koji beži i odluči da ga prati. Tokom vožnje, Elliotu zazvoni telefon koji je unutar vozila, stoga se javi, gde mu je rečeno da je 13. zadatak isti za svakog takmičara. Elliot je već odustao, stoga baca telefon kroz prozor. On nastavlja da prati drugog takmičara s namerom da ga ubedi da odustane na vreme. On dolazi do hotela gde u sobi broj 13 pronalazi Michaela. On ga pita gde je bio nakon što je pobegao iz hale. Michael ga slaže, govoreći da je bio na sastanku sa jednom devojkom. Elliot mu ne poveruje i pita ga šta je sledeći izazov. Nakon nekog vremena, Michael mu kaže da je poslednji izazov ubistvo osobe iz porodice. Iako je Elliot pokušao da ga odgovori od toga, Michael i dalje želi ubiti njihovog oca. Njihov otac takođe otkriva da je igrao igru, te da je pobedio tako što je ubio njihovu majku, stoga od tada živi u mizeriji. Njihov otac im kaže da im ne dopušta da pobede i zatim počini samoubistvo. Michael s druge strane odbija da odustane i pokuša da ubije Elliota. Elliot ubije Michaela u samoodbrani, iako je uboden nekoliko puta. On kaže Michaelu da ga može spasiti, ali Michael umire od povreda, stoga Elliot dobija sve zasluge. Međutim, on prekrši pravila tako što ubije Chilcota, za kojeg se ispostavi da je umešan u igru. Njegov posao je bio da očisti mesto zločina i takođe otkrivamo da je ubio Voglera. Na kraju filma, Elliot saznaje da je Shelby takođe dobila poziv o igri, te je pitana da proguta muvu, ali je ona na svu sreću odbila. I to bi bilo to za ovaj film. Nadamo se da ste uživali, komentarišite šta mislite o njemu, a mi se vidimo u sledećem klipu.